Šta sam betona na ovo potrošio, polne volne, džaba, koštalo me ko Srbiju most nadi. A ti sve pojio, i cigle, i crepove, i blokove, bolan. He, šta je ovo? O, našao si za ručak, dobro. Zastanović će prvi probat za svaki slučaj. Možemo se od nje kriti od kiše, bolan, da nijesmo toliko glavati. Ode vamo, polne. Ode vamo, bolan. Slušaj, ideš vamo, bolan. Provuci se, nemoj preskakat. Uzmi nam glavicu luka od lugonje. Čuti, čuti se lugonja, bolan. Na moju komandu, o, Đilas, krenim to da udariš. O, Đilas! Tu ti odmah luk, polne, volne. Donesi samo jednu glavicu. Samo jednu. Bravo, majstore! Biće ručak kao grom, zahvaljujući specijalcu mom. Bravo!